šansu, na kraju krajeva koji su dobili priliku u ovom meču da pruže možda i više od njihovog akrobatlika. Za sada ni jedan jedini šut, ne samo okvir gola, već uopšte ka golu rivala. Evo možda šanse, evo prvog šuta i prve intervencije Stojanova, 16. minut. Čekali smo na uzbuđenje i dočekali ga. Da li je Zufi probao? Jeste Dumbija, Bjarnason, pa Zufi. Dobar šut levom nogom, ali istakao se Stojanov. Ostavio je loptu u polju. Vladislav. Delgado. Delgado, nije uspeo da iznenadi Stojanova, ovo je bio oprezan. 31. minut, nova dobra šansa za Basel. Probao je Matijas Delgado, sve dobro učinio. Gledamo još jednom, šut Delgada, taj lopta išla pod prečku. Bjarnason. Lang je centrirao, dobra je ovo bila prilika. Najbolja za ekipu Basela. Probao je Zufi, ovo je momak koji je najopasniji definitivno po golu do Goreca. Lang je dobro centrirao. Evo kako se ubacio tu Zufi iz prvog dodira. Šutirao, ali Stojanov je bio dobro postavljen. Može i šutirati direktno na gol rivala. Kešeru je probao snažno, ali ne.